za naš grad, za Suboticu, uvek je dobro došao svaki projekat i za svako iskustvo smo zahvalni. Znači, iako smo ponosni što smo i u ovom krugu dosta puno projekata dobili, koje je, evo, sad ovaj projekat danas počinje i bit će još prilike za druženje i da razmenimo sva iskustva koja imamo. Ja mislim da za svakoga treba da bude poučna ova konferencija i sva ostala koja će biti zadržana. I meni je jako drago što mogu da budem prisutna. Čestitam vam i puno uspjeha. Vam želim i da vam